Izbacivanje sekreta akcijskog poluzvezda, Snimam ja. znači prostače i bukovitrone zvezde, tako da na taj način mi znamo da se on priprema, da aktivirao refleks. Sledeći refleks je pri skoku, znači refleks ejakulacije. Taj zakinuci su jedan vrlo kvalitetan bik iz poznate diskove linije i to da vas se tajne po vama ne znači, takođe je mlečano, ovo je naš. Drago, nisam rekao ti da se hoće. Neće skačeš, a? Ne, neće skačeš, budeš te nikoga gleda. Prilikom estrusa primećujemo da je krava uznemirena, slabije jede, primećujemo staklostu sluz koja curi iz njene vagine i temperatura je blago povišena, crvena je otečena vulva. Proveravamo da li je krava u estrusu. Merimo otpor vaginalnoj sluzi. Od opreme za osemenjavanje potreban nam je mantil, kecelja, šireta i čirmen. Sad ćemo usipati vodu u posudu za otapanje semena. Voda treba da bude temperature kao i telesna temperatura krave. Pre otapanja semena obavezno je termometrom proveriti temperaturu vode. Sada će Igor pripremiti seme. Pre pripreme semena za osemenjavanje moramo dezinfikovati inseminator.
Nakon što to uradimo, polako pincetom izvadimo seme iz boce i obrišemo je vatom. Gledamo sa koje strane ubacujemo seme u inseminator. Kada to uradimo, odsečemo vrh semena. Nakon toga stavljamo navlaku na inseminator. I kaži, Proveravamo pojavu prve kapi. Sada je seme spremno za veštačko osemenjavanje. Pre osemenjavanja regija za osemenjavanje mora da se očisti. Pusti rogove. Zategni njušku. Posle veštačkog osemenjavanja krava upisujemo u knjigu veštačkog osemenjavanja krava i tu upisujemo red i broj, datum, ime i prezime vlasnika držaoca, mesto, podaci u grlu, nalaz pre osemenjavanja i broj semena. Znakovi estrusa kod krava su kada je životinja uznemirena, slabije jede, javlja se staklasta sluz iz vagine,